Znači da će me pratiti sreća. Je li tako? Da. Jesi ti se već padala parica, kako mi to kažemo, kod kuće? Pa da, pala mi se. Ali ovo je nešto posebno, ja bih rekla. Jesi bila sinoć ovde na liturgiji? Jesam. I danas? Da. Kako glasi tvoja čestitka za Božić Piroćancima? Da svi budu zdravi i srećni i da se puno dece rodi. Hristos se rodi.